stavit ćemo malo soli u brašno. Zatim ćemo staviti kvasac u mlaku, malo kvasca u mlaku vodu. Sada ćemo da ga malo promiješamo. Sada miješamo brašno. I dodajemo pomalo vode. I tako dodajemo i miješamo. I mesimo polako. Pošto smo umesili testo, sada ćemo ga pokriti krpom da bi naraslo. Stavili smo u hleb zejt. Zatim ćemo uzeti malo brašna i stavit ćemo ga. Sada ćemo uzeti testo i mesiti. Kada smo ga umesili, stavljamo ga. Sada ćemo staviti testo u vrsta zejtina i posle ćemo i on će narasti i pa ćemo ga ispeći. Sada kada smo ispekli hleb, sada moramo da ga stavimo. A sada moram, zato što je hleb vruć, moramo da ga zavijemo da se ohladi. Zatim će biti spreman za jelo.